Koalicija DSS-a i POKS-a izlazi zajedno na lokalne izbore u Kosjeriću i Zaječaru, izjavio je predsednik Demokratske stranke Srbije Miloš Jovanović. Očekuje da će lista Nacionalna demokratska alternativa u oba grada preći cenzus. Dve stranke postigle su dogovor o saradnji i potpisale političku platformu, pa ćemo na ovim izborima videti kako ljudi reaguju na našu političku saradnju, naveo je predsednik DSS-a. Lokalni izbori u Kosjeriću i Zaječaru biće održani 28. marta.